Dobrodošli. Juli mesec, ljubav u julu mesecu tarot. Već sam snimila tarot prognozu za juli, ali ovo je ljubavna prognoza, ovo je posebna prognoza, jer tarot priča ono što želi da ispriča i sada je postavka karata upravo onako kakvu ne zamišljam a kada je ljubav u pitanju. Ali šta da radimo, nekada i u ljubavi moramo da se suočavamo sa situacijama koje su malo zahtevnije, odnosno odnosi koji zahtevaju više naše pažnje. Ti ljubavni odnosi uvek nekako mogu da dođu u neki problem, u neku situaciju, u neki ćor sokak, da zatražimo i pomoć i asistenciju i posumnjamo i svašta nešto što je sumnja u julu mesecu. Sumnja, opravdana sumnja, ali naravno o tome sam pričala o svakom znaku i podznaku u mojim julskim prognozama za mesec juli. Dve prognoze od ovna do device i od vaga do riba. Tarot prognoza je tu, a ovo je ljubav, mada karte i postavka karata liči na sve, samo ne na ljubav, kao da ćemo u julu mesecu voditi mini rat i suočavati se sa nekim situacijama koje smo dugo potiskivali, što opravdano, što neopravdano, što davajući šanse, prilike, opcije, mogućnosti onoj strani preko puta nas, a to je našim ljubavima, da se isprave, koriguju, da promene nešto, ili smo mi davali previše šansi nekome koje ne zaslužuje. To ćemo da vidimo sad u julu mesecu. Julu mesec jeste mesec, kada govorim generalno o julu, mesec raskida. Koliko god je lepo vreme, lepe prilike, lepe šanse, izlasci, sve što je nešto što je naglašeno leti, juli mesec daje nervozu i tenziju i pritisak i želje da uradimo na brzinu mnoge situacije koje smo čekali da sazru. E sad, juli mesec nam daje tu nepredviđenu situaciju, nepredviđenost u raznim situacijama. Da li je ljubav, da li je emocija, odnosno ljubav kao emocija, a to može biti ljubav prema detetu, prema porodici, prema ljubavnici i nebitno prema prijatelju. Juli mesec je mesec imati ispred sebe činjenice i znati kako se partner ponaša i prema tome i usklađivati naš odnos prema partnerovom ponašanju. Mnogi od nas u julu mesecu će imati situaciju da raskidaju, prekidaju, obustavljaju, zaustavljaju. Iako je ta Venera prestala da bude retrogradna. Što nam je unazad juni mesec i maj mesec doneo, ne mogu da kažem grubo, pokušavam da tražim reč, ali prljave odnose. Prljave odnosi, kad kažem prljavi, mislim malo zaprljani. Zaprljani je, ljubav treba da je čista, a juni mesec je možda pokazao da neke ljubavi stvarno nisu čiste i da neke osobe treba da izađu iz našeg života. Nema tu sile kad je Venera u pitanju, nego je to tihi odlazak ili možda kap u prepunoj čaši u julu mesecu. Da počnem sa kartama. Ova karta je karta koja preklapa situaciju koju vidim kao opciju, kao varijantu, kao rast. Vidjet ćemo šta je u njoj, koji simboli, koji znaci. Juli mesec, trojka. Ovo jeste simbol negde promene. Ovo je osoba koja je završila nešto u životu. Gleda nove perspektive, nove prilike, nove šanse, nove opcije. Da, gledamo uvek nove šanse i nove priče koje su pred nama i nove izazove. Nove izazove i ovaj usamljeni čovek, vi ili osoba preko puta vas, možda sa neke distance posmatra i razmišlja da li da nastavi u smeru u kome ste išli na ljubavnom planu, ili da ostavite situaciju, ova dva štapa,
govore o završenom poslu. Završenom poslu, završenim emocijama ili da emocije malo stagniraju. Da emocije stagniraju i da čekaju, kao da čekate da napunite baterije iznova. Kao da ste se istrošili, kao da je jedan period, možda unazad 2-3 meseca i više, doneo jednu stagnaciju, doneo umor, zamor, opterećenje i ova osoba je nekako okrenuta leđima. A mnogo toga treba da završi jer ovi štapovi su nekako živi. Ove liske na štapovima ukazuju na pokret, na nemir, na nervozu, želju da nešto promenimo. A sam broj 3 ukazuje na promenu, na put, na odlazak, na dolazak, na razmenu informacija, na nešto što mi očekujemo da dobijemo za uzvrat. Ova osoba nije zadovoljna sa sadašnjom situacijom. Juli mesec je mesec nekog prelaska. On jeste novi početak i početak one druge faze. Kad kažem druge faze, mislim na druga polovina godine. Sa junom smo završili prvu polovinu, kako god da je. Tako je moralo da bude, što god da je, tako je moralo da bude. E sada, juni mesec, valjda smo prezauzeti, prezasićeni, preforsirani, umorni i želimo da promenimo nešto u našem životu. I da nismo umorni, ova karta ukazuje vreme malo da se pomeriš, da pogledaš malo situaciju sa određene distance. Distanca kod ove osobe je brdo, daljina, uzvišenje, visina, objektivnost. Ukazuje da trebamo biti u emocijama koliko toliko objektivni i distancirani. Uzeti nešto sa rezervom. Ovo je strateg na karti. Strateg koji planira strategiju. Kako da osvoji nešto. E sad tek dođemo do ljubavi. Ovo je dolazak do ljubavi okolo na okolo. Strategija, taktika, šansa, prilika, opcija ko nam se iznenada stvorio u životu i kako tu osobu osvojiti ili kako izaći iz neke vrlo komplikovane situacije. Mnogi su u junu mesecu imali zakomplikovane odnose, bilo prošlo. Ja sam već pričala da je to mesec malo stagnacije, malo žargonski mrtav mesec, ali to je zato što smo mi tako hteli. Karte uvijek pokazuju i ukazuju na našu akciju. Sada mi karte ukazuju julu mesecu na našu akciju. Ne možemo mi čekati da se nešto samo od sebe završi, ne možemo mi čekati na savet astrologa, numerologa, što god daje savet doktora ako mi ne želimo da poslušamo i da pokrenemo neku situaciju. Čiji god savjet da uzimate, da li savjet advokata i doktora ili savjet onoga ko vam gradi kuću, ko vam gradi nešto, gradi dom, savjet majke, oca, taj savjet ne radi sam po sebi, on zahteva određenu akciju. E, ovo smo mi u julu mesecu, pripremamo mi sebe za neku akciju, a ni sami nismo sigurni šta je, samo sada odmeravamo snage. Juli mesec daje da vašu ljubav vagate. Da onu emociju koju ste primali od partnera nekako ili niste zadovoljni ili vidite nešto što ranije već niste vidjeli. Ili vam je promaklo nešto, tek sada to čudom čuda primećujete. Juli mesec daje analizu. Analizu odnosa. Hteli mi to ili ne. A opet, kao da nas nešto tera iz sigurnosti doma, iz sigurnosti veze, iz sigurnosti, ljubavne sigurnosti i uljuljkanosti koje smo i mi imali. Ove strategije, u stvari, naša strategija na ljubavnom planu, koja nam se pokazuje da je možda pređašnja bila loša, da moramo nešto menjati i da malo pokušamo da pohvatimo konce sa svih strana. Inače, juli mesec na ljubavnom planu je mesec suočavanja sa greškama. Jer mesec juli je nekada i greška,
u koju su nas navodili drugi. To može biti i partner, uglavnom je to ovo ljubavno otvaranje, to može biti samo partner, ne može biti niko drugi. A mi smo izvodili zaključke tako što je partner to nekako inicirao, predstavljao, gurao nas u neku priču, a mi jedva čekali da pristanemo i da gledamo njegovim očima situaciju. Ova je situacija da gledate vašu vezu onako kakva realno jeste. A ova je karta preporuke, preporuke vašeg partnera, a to je zajedništvo, mir, sklad. Naravno, ovo je preporuka, ali prva karta nije ni mir, ni sklad, ni preporuka, ni, nije ništa što je već bilo. Prva karta je izazov, akcija, vaganje, posmatranje partnera, suočavanje sa nekim gubicima ili potencijalnim dobicima. A partner je predstavljen ovim ljubavnicima. On bi da zadrži situaciju kakvu jeste. On uopšte nije svestan situacije, da ste vi nešto videli, primetili, osetili, da nešto nije u redu, pa čak i da je sve u idealnom redu, tražit ćete skriveni motiv za ponašanje partnera. Tražit ćete nešto što je možda dugo vremena bilo skriveno, a tek sada ste primetili da možete da promenite nešto u vašem odnosu. Ovo nije uticaj okruženja, ova prva karta, na vaš ljubav. Ovo je vaš uticaj, a ova karta je uticaj partnera na vaš stav. Šestica je samo zadovoljstvo, ljubav iz dužnosti, iz obaveze, dužnost, obaveza, navika, ljubav iz navike, bolji ikog nego nikog. Svašta mi sad pada na pamet. Ali ovo je partner kome je jako lepo, koji je uljuljkan, koji ne bi baš ništa ni menjao. A ovo ste vi, možda počinje neka unutrašnja promjena kod vas. Nešto se verovatno desilo unazad, možda 6 meseci. Možda ovaj broj 6 meni ukazuje i na broj meseci koji je iza nas. Možda je to promjena koja je sazrela u februaru, pa se u februaru nismo imali vremena baviti možda toliko ljubavnim dešavanjima koliko nas je okolnost vodila u neke druge situacije. Te druge situacije, to je kula. Ispod ovog tragača, istraživača, je karta kule. To je nedavna prošlost, odnosno neke situacije koje su nas možda dovele do ove sada situacije. Kula je radikalna karta. Kula je karta koja označava promjenu, transformaciju, suočavanje. Uglavnom je to neprijatno suočavanje, neprijatno na emotivnom planu, na emocionalnom planu. Ali kula uvek pokaže istinu, jer na ovoj karti kula je munja, vatra, veliki kontrast žute i crne boje. Crna je mrak, ne vidjeti, ne biti jasno. Opet bela je istina. Bela je i magla i nejasnoća, ali sa kartom koja ukazuje na promenu, na pad, na suočavanje. Kao da se nešto u vašem životu, kroz okolnosti koje ste prošli, toliko istransformisalo, da je prirodno da tražite novu priliku, novu šansu. Kula je neprijetno suočavanje, ako bih doslovno tumačila značenje kula u ljubavnom odnosu, vrlo neprijetno suočavanje sa istinom. I da je partner najidealniji na svetu, verovatno ćete razmišljati na koji način možete vašu vezu da poboljšate i šta možete da promenite. Ove munje i ovi padovi i ova vatra i ova kula, kula označava i aroganciju. Možda smo dugo odbijali da budemo
izloženi, a da budemo eksponirani. Možda smo dugo odbili da budemo ne eksponirani koliko da to u stvari dostavljali smo na značaju partneru. Kula je suočavati se sa svojim strahovima, ali i svojoj svoju hrabrost. Suočavanje sa sposobnošću da prevaziđemo određene strahove. Kula neminovno ukazuje na strahove, odnosno to suočavanje je uvek strah. To su možda naše slabosti. To je možda kad nas partner psihički ubija u pojam. Moram da koristim te izraze, ne vredi, ne mogu ni jedan drugi da koristim. Da kada vas partner, partner ni podaštava, kada mislite da nešto, kada on misli da vi nešto ne vidite, da ne čujete, da vam nije jasno, a vi se samo pretvarate. Pogledajte, ovo je vaš partner koji je izašao kao prepreka. Na karte je izašla kao prepreka ovom vladaru. To govori o stagnaciji i o lošoj percepciji vašeg partnera. Ja, vi ste to već primetili. A ova kula označava suočavanje vas sa bolnom istinom, ali i priprema vas da saopštite partneru bolnu istinu. To može da bude da ste već taj događaj imali, ali samo je sad zrela situacija u julu da promenite neku situaciju. Promena je prvo bila kod vas, vi ste nešto trebali da saznate neke istine ili su istine bile oko vas, samo je pitanje bilo vremena kada ćete vi priznati sebi istinu. Da li je partner negativan ili pozitivan u vašem životu, da li vam donosi uspeh, prosperitet, napredak. Verovatno ste bili suočeni da ste više vi doprineli vašoj vezi i vašoj ljubavi nego vaš partner. Ovo se odnosi naročito na neke institucionalne brakove veze. To su veze koje su zasnovane na interesu. Mislim, ništa tu nije loše ako postoje obe strane. Ali ako vi primetite da partner više interesa ima i više grabi i uzima od vas, i normalno da ćete stajati u ovom položaju tragača, tragača za ljubavlju, tragača za promenom, tragača za nekim boljim i kvalitetnim životom, na kraju krajeva tragača za partnerom. Ali ne mora ni za partnerom. A kula je sama. Kula je izolovana. Kula je nekad simbol usamljenih ili single osoba. Samih. Mnogi koji su sami shvatit će možda da ne žele da budu sami. Imaće to suočavanje da žele da nađu nekog partnera. A mnogi sad opozit tome koji su imali partnera, shvatili su da im je jako lepo kad su bili sami. Da im je jako lepo da ne nose teret. Kula je teret, tuđi teret. Tuđa obaveza. Kula je uvek nešto što je tuđe. Što je nametnuto, što je sforsirano. Uvek kroz neprijatan događaj. Možda ste unazad 6 meseci, a i više, shvatili ulogu vašeg partnera i kroz ovog tragača na tihi način postavili stvari kako jesu. Dobro, tako je kako je, idemo dalje u život. Tražimo, tragamo. Distant past. Daleka prošlost. Ne mora da bude daleka jer je mesečno otvaranje. Kraljica mačeva. Ovo nije poruka ljubavi. Ovo je istina. Ovo je mudrost. Ovo je osoba koja se suočava vrlo otvoreno sa situacijom koja jeste. Kraljica je uvijek ženski princip. Mačevi su spoznaje, razum. Mačevi su istina. Mač je uvijek saznati možda bolan, na bolan način neku situaciju. Ali to je već bilo.
Možda ste to saznali kroz neku ženu, kroz majku, kroz neka porodična dešavanja, kroz posao, kroz uvid u partnerov telefon. Sigurno ova kraljica pokazuje, jer je okrenuta ka vama, da ste već imali putokaz, pravac u kom ide vaša veza. A sa kraljicom mačeva mi je naglašena i nedoumica. Vagati između interesa vaših i interesa drugih. Kad kažem drugi, mislim da mnogi su suočeni da su sa nekim iz nekog interesa. Da li je to stan, da li je to kredit, da li je to novac, status, ime i prezime, titulica. Međutim, sa kartom kula sve to pada u vodu. To je pitanje koja je cena ostati u ljubavnoj vezi koja vas narušava. Karta koja ukazuje i aroganciju i nemanje takta i demonstriranje sile i uslovljavanje. Zašto ja u ovoj karti mogu da vidim kao sled događaja koji ste vi imali unazad ne znam koliko? Ne svi, ali svako od vas na nekom nivou. Karta koja označava interes. Interes koji je već sada narušen. Narušen je kroz ovu ženu. Može da bude majka, to može biti savetnica, to može biti advokatica. Možda ste pre par meseci i dobili dobronameran savet koji ste odbijali. Odbijali jer vam nije išlo u korist. Evo u julu mesecu koliko ima i raskida, prekida, promena na emotivnom planu, toliko ima i novih prilika i šansi i nije sve tako u raskidanju i nije sve tako zlokobno. Juli mesec daje i priliku da popravite odnose koje su dugo stajali, koje su bili pred pucanjem. Jer kula ukazuje na mogući popravak odnosa. Ne, potrebno nešto srušiti da bi se ponovo izgradilo. Ili na tom mestu gde ste srušili nešto, što je možda privremeno rušenje slike o partneru. A slika je ova. Partner se nikako ne želi odreći imidža koji ima i situacije u kojoj jeste kod vas. U julu mesecu partner se toliko drži svojih načela i toliko mu je stalo da zadrži opciju A i opciju B i C kod vas. Kad kažem opciju, može to da bude i druga, može to da bude i mešanje porodice, mogu to da budu različiti uticaji. Sve to je u julu mesecu mešanje. Jer juli mesec je obeležen promenom koja je neminovna. E sada, kula daje tajming. Tajming je sada, ali to je negde vaše lično osjećanje. Jer ispod trgača je u stvari karta koja označava vaše lično, intimno, duboko osjećanje dokle je veza došla. Ili koliko je nešto jako daleko otišlo. Kroz ovu ženu vladara možda ste negde dobili savet mnogo ranije, ali je trebalo vreme da prođe, da se vi transformišete, da se nešto desi kao neki možda minoran događaj u vašem životu, možda neka sitnica, možda, na primjer, partner odbije da učini nešto za vas. I to je kap u prepunoj čaši. Znači, nije sam taj gest da je partner odbije nešto da učini, da nešto skriva, pokriva, prekriva. Nego to je samo događaj koji inicira konačni raskid ili konačno suočavanje. Ne mora da bude uopšte raskid u julu mesecu. Može da bude i suočavanje da je partner takav kakav jeste i ako ga vi prihvatite
Ovaj kartu uzmi i ostavi. Muški i ženski princip. Ovo je i neka vrsta, da kažem, i uslovljavanja, ali i vezanosti partnera za primarnu porodicu i vezanosti partnera za neke navike koje stekao mnogo ranije, mnogo, mnogo nešto ranije i kojih neće da se odrekne. I to u vama stvara otpor, jer kula je siguran otpor. Da vidimo dalje. Budući uticaj. Ljubav. Devetka pehara. Ovo je jedna osoba koja je srećna, zadovoljna. Devetka je lep broj. Sve pehare nagrade je osvojio. Malo se ugojio. To je previše zadovoljstva, previše ljubavi. Kad bi gledalo za budući period ovu kartu, ovo je divna karta. Međutim, ja ne mogu da izbjegnem kartu mača i kule. Mač je odluka o vašoj vezi. Mač je biti prisiljen spoljnom situacijom, spoljnim okolnostima da donesete odluku na ličnom nivou. Devetka je, ide na bolje. Devetka je obećanje, devetka je ispunjenje, obilje, zadovoljstvo. Međutim, devetka je i tromost, jer ova osoba je malo buckasta, zadovoljna, smeje se. I to je jako nagli prelaz, veliki prelaz iz kule u ovo preveliko zadovoljstvo. Ne volim kad su ovako nagli prelazi. Središnja karta je traganja. Vatra i voda nisu element koji se slažu. Vatra gasi vodu. Možda sa ovom kartom neko iskustvo koje smo pokupili iz prošlosti, žargonski pokupili, može samo da se upotrebi u najpozitivnijem smislu. Čak i ova samozadovoljnost, materni princip, interes, savez, unija koju vama partner nekako predstavlja i želi da opstane, to sve se stavlja pod znak pitanja sa središnjom kartom traganja. Ovo je potencijal vaše veze u budućem periodu. Bi sad gledala, devetka je uvek nekako nešto pozitivno, ali devetka je broj koji uvek označava kraj. Kraj i mali produžeci neki, da vrlo traljavo. Tu mi je kraljica mačeva, sa njom se ne treba igrati. To je istina, ona je, to je savjetnik, to je mudra žena, to je mudra osoba. To je osoba koja je izanalizirala svaki detalj vaše veze. To je neko s polja ko vam je pokrenuo lanac događaja na ljubavnom planu. A tu nije mnogo trebalo sa ovom kartom kule i sa inertnošću partnera. Da vi shvatate, da vi želite u stvari od buduće veze, da devetka pehara znači šta vi želite u budućnosti. Želite da u ljubavi ide glatko, da ide lepo, da budete zadovoljni, da budete ispunjeni. Da zadovoljite sve vaše zahtjeve i prohtjeve kroz bračni, ljubavni, emotivni odnos. I materijalno, i emotivno. E sad, ako to ne želi. Devetka je i opet stagniranje. Da, možda vam se u julu mesecu pojaviti osoba, sad kad bolje razmislim,
A to može bude osoba koja ima neke nerešene situacije iz prošlosti i koje tačno vam se pojavljuju u momentu kad ste najranjiviji, jer kula je ranjivost, koja je vaša ranjivost. U momentu kad ste najranjiviji pojavljuje se osoba koja vam ispunjava privremeno neke želje, možda želju za komunikacijom, možda taj platonski odnos. Jer ova devetka označava da i pored stabilne veze, vi koji imate neke stabilne veze, pojavljuje se osoba koja vam nudi neku priliku, šansu koja je vrlo primamljiva. To nije baš bilo koja osoba. Devetka pehara je osoba koja ima iskustva. Osoba koja igra na emociju. U stvari duboko veruje u emociju. To nije nikakav igrač. To je osoba koja veruje da sve može da bude lepo, da bude u skladu. Ali ova karta je vezanost. Ona je izašla kao prepreka budućim događajima na ljubavnom planu. Prepreka vama za ovo ispunjenje može da bude vaša vezanost i očekivanost, ne, očekivanje vašeg partnera od vas. Vi ste se nešto promenili, dobili savet, poslušali, rešili da tragate dalje, da istražujete i pojavljaju se situacije koje nas vraća negde unazad i razmišljamo kako je bilo lepo kad smo bili sigurni. Ova je karta sigurnosti. Ova osoba sedi sigurna, samozadovoljna, ispunjena. Nema pokreta. Da, nemojte dozvoliti da vas osoba koja stvarno sve ide onako potamani, koji sve potamani, koji sve lagodno, da vas zavede sa lažnim sjajom. Jer pehari, ovako poređeni, mogu da označavaju osobu koja ima lepu reputaciju. Ne samo kao emotivni, potencijalno emotivni partner, nego osoba koja generalno ima lepu reputaciju, koja sve u životu ide od ruke. A vi iz neke traume, iz nekog dešavanja, iz želje da transformišete vaš odnos i potrage, možete da upadnete u zamku ove osobe koja nema zlo, nema nikakve loše namere, ali može da vas izbaci malo iz koloseka u julu mesecu. Kao da u julu mesecu sve kočnice odlaze negde. Ovo ste vi. Ovo ste vi u julu mesecu i kaže se, ova karta pokazuje pitača, onoga kome se gleda, ko je bitan, njegovu sadašnju poziciju i njegov pogled, stav i pokušaj da osoba, odnosno vi u julu, se prikažete u najboljem mogućem svetlu. Mladić je uvek simbol i mladost je uvek simbol neiskustva, simbol novosti. Pehari su emocija. Iz ovog pehara, sad koliko vidite, viri riba. To nije voda. I to ovim peharima, ovi pehari su prazni. To je ispunjenje potpuno. Ovo je osoba koja nudi emociju, daje emociju i spremna je da prihvati emociju. Tako ste vi u julu mesecu prikazani. Spremni da prihvatite emociju i da date emociju. Bez pogovora.
Na ovoj karti ništa posebno ne vidim, sem te mladosti, naivnosti, promene. Juli mesec može da bude stvarno izazovan mesec na svim nivoima, i materijalno i emotivno, emocionalni. Taj neki disbalans može da bude. Ovde je veliki disbalans između emocija spolja, kako vas ljudi doživljavaju spolja, doživljavaju vas kao dragu, milu, spremnu osobu da primi možda mnogo toga u svoje informacijono polje, emotivno informacijono polje. Ova osoba je draga, ima mile oči, plava boja komunikacije. Ta plava boja ukazuje vas spremni da razmenjujete informacije i možda da upoznate partnera kroz neki put, kroz neku komunikaciju, kroz neki kontakt. Ovo je partner koji se vama i pojavljuje, jer ga vi ovde i tražite i nudite. Pored tog emotivnog odnosa, nudite i taj mentalni izazov. Izazivate mentalno, na mentalnom nivou osobu. Plava boja je izazivačka boja. To je boja razmena informacija. To je mir, sklad, pitomost, saradnja, davanje. Ova osoba nudi nešto, ovo ste vi. Tako vas doživljavaju u julu mesecu, kao da ne vide ovu buru, to je i dobro da ne vide, ovu buru koja se vama desila i ovu ženu ovde koja je tako spustila situaciju na nivo na koji situacija jeste. Ovo je istinoljubiva osoba. Osoba koja prihvati kritiku i savjet i... A sad to koliko je dobro, to može da bude i loše, jer vidite, vi dajete nešto partneru, ali vi sve vreme nešto dajete. To nije samo juli mesec, to je unazad koliko, možda i godinu i godine. I ova kula uopšte nije izašla bez veze tu, izašla je sa nekim razlogom. Izašla je kao upozorenje. Možda ste vi sada malo fleksibilniji, ako bi gledala u pozitivan aspekt. Možda ste vi sad malo popustljivi. Dozvoljavate neki kompromis. Ovde su vaše lične emocije, strahovi, kompleksi, frustracije, svašta nešto što svi mi imamo. A ovo ste vi, kako izlazite iz toga. E, to neće biti preko noći i baš možda u julu. Ali juli nagoveštava da se polako kod vas dešava transformacija. Da prihvatate partnera i buduće partnere, ja bih rekla pre buduće partnere, bez nekog uslovljavanja, bez nekih uslova. Tako vas vidi partner. Juli mesec i ovo ste vi u julu mesecu. Na crvene boje naglašava i emociju i strast, ali plava boja daje i razum. Sigurno da ste u julu mesecu, odnosno unazad, ne mogu da kažem da je ovo baš striktna prognoza, i vi znate, kada gledam ove tarot prognoze, ne možemo da se ograničimo na juli, juni, da se to ograničimo na jednom mesecu. Možda sada nekome ko gleda ovaj video se dešava situacija koju sam predvidjela u maju, možda u prošloj godini u maju. Ja ne volim da govorim o vremenima, vremene je jako teško predvideti i ne znam ko je predvideo vreme. Sem ako nije pogađao. Ja ne volim da se tu pogađam sa vremenima.
Karta koja označava mir, sklad, lepotu. Vi u pomirljivom tonu sa okruženjem. Možda je prevod ovih ljubavnih dešavanja pomirljiv ton. Ali zašto pomirljiv ton? Jer želite da prekinete neki odnos. Ne mogu da se ne osvrnem na kartu zasićenja, kartu partnera, kartu vaše transformacije i traganja. I na stranu što ste vi već neku odluku doneli ili se nekako odluka nametnula sama, možda vi niste želeli da donesete odluku u julu i u junu, ali se to vama desilo. Neka situacija se kod vas desila da vi zaključite da je vreme da se ide iz nekog odnosa ili da se odnos transformiše ili da prihvatite ljubavni predlog, da prihvatite neko udvaranje koje ste shvatili da je sa vremenom i sa godinama i sa mesecima unazad stvarno vredno priče. Da vidimo šta se dešava sa vašim okruženjem sunce. To je lepa karta. Juni mesec, nikad jače sunce. Karta novosti. Imate utisak da vam se svašta nešto nudi u julu mesecu. Jer sunce podržava to. Sunce je život, rađanje, trudnoća, razmišljanje o deci, o porodici, o budućem dešavanjima, ali budućim dešavanjima i ljudi oko vas. Kako neka vaša odluka, ova odluka koju ste doneli u prošlosti, utiče na budućnost vaših bližnjih. Karta deteta i ovog ponija konjića belog ukazuje na nov. Karta mladića koji nudi ljubav, osobe koja je spremna da ponudi ljubav nakon nekih iskustava koje je imala i traumatičnih i netraumatičnih. Ovo sunce vam daje hrabrost da izađete iz nekih okvira. Sunce je princip toplote, širenja, ekspanzije, uticaja, života. Muški princip. Radosti, zadovoljstva. A to je sve taj spoljni faktor. Znači, možda ćete vi biti pod velikim uticajem okruženja oko vas. Možda mlađeg sveta. Možda ako imate porodicu vašeg deteta. Možete i tu poslušati savjet neke mlađe osobe. Možda baš nekoga iz vaše porodice. Sunce je odlična karta. Sunce je čista frekvencija. Kad kažem čista, mislim nezaprljena. Sunce vam uvek otkrije istinu. Ovo je ako ste nešto sumnjali u vezi partnera, da se istina otkrije. Ali naravno da partner kod sunca, kod karte sunca, ne želi da se otkrije istina. Pogledajte gde je on. U svojoj istini. Pod opterećenjem, pod obavezama, pod nekim zahtevom. Ovo je partner koji ne želi da se otkrije istinu i želi vas u takvom statusu u kakvom jeste. Njemu sve odgovara kako jeste, mislim kako je bilo. A sunce je karta da vi malo dobijete informacije iz spodnjeg sveta. Novi izvori. Sunce je izvor. Sunce može da predstavlja i kompjuter, i internet, i nove kontakte. I vidite, nakon ovoliko gledanja i ovoliko karata, tek sada vidim dobru kartu. Tek sada su dobre karte. Sunce nije moglo da bude na boljem mestu. Spoljni faktori. Možda vam ovo sunce ukazuje da obratite pažnju na kontakte. Da se krije nešto interesantno za vas u kontaktima koji su možda preko interneta, kroz internet, kroz kompjuter, kroz društvene mreže, šta god. Spoljno.
i da je to novo. Možda vam ova karta su nekako su, nekako vas gura, jer sunce je ipak princip malo agresivnosti. Sunce ne pita da li treba da izađe, izađe, nego je to default, nego je to nešto što je podrazumevano. Novi život, nova prilika, nova opcija. A vi ovdje ovako spremni, opušteni, sigurni, završili neke poslove, završili sa nekim odnosima koji su malo bili nejasni. Partner vam je ko zna koliko nazad tako lažno predstavio priču. Tako. Zašto? Zato što je želeo zadržavanje. Služenje. Karta interesa. Jer brak je partnerstvo, sporazum, dve strane u interesu da dođe možda bebe. I sad da kad bi gledali idealno karte, bi rekao da, vi koji ste baš u divnim vezama, sada te veze se materializuju kako? Pa kroz potomstvo. Ali nažalost gledam većini koji nešto nema prilike da reši situaciju sa jednim mjesecom, nego to možda unazad ne znam koliko. Ovo sunce volim što se pojavilo, gdje se pojavilo, jer ukazuje na prilike koje nama daje okruženje i šanse. A mi se nismo nadali. Sunce je otkrivanje istine, spoznaja, ali zato što je to neko drugi hteo. Idemo dalje. Znači, sunce mi je fenomenalna karta i izvodi ovo tarot otvaranje. Sada unapred mogu da kažem da je ovo sunce izvodilo priču potpunosti. Vaša osjećanja. Da vidimo šta je, kako se vi osjećate. Pa ovdje su višeslojna osjećanja. Ima više nivoa kako se vi osjećate. Moram da priznam da ovo može da bude jedno depresivno stanje koje je bilo unazad. Koje je trajalo možda 6-7 mjeseci, možda 3 mjeseca, zavisnosti od situacije, vi koji me gledate, zavisnosti od vaše situacije u kojoj jeste. Vaše unutrašnje osjećanje su malo pomešana. Ovo sunce je pomutilo što šta, ali u pozitivnom smislu. Jer sunce i kula uvek ukazuju na pobedu života nad tamnim silama. Znači, vi koji ste mislili da neće biti ljubavi, da je to sve nešto depresivno, da nema izgleda, sunce ukazalo, okreni se malo bolje i pogledaj. A ovo ste vi da negde, ova osoba je tamna, sad kad bolje pogledam, crna boja, da, tamna osoba, to su možda vaše unutrašnje emocije, ta tamnija strana možda provladava. Sad vi razmišljate o nekim divnim vremenima u prošlosti. Ovo je lovarov list i venac. To je slava i ovdje je mrtvačka glava. Da, to je izazov. Ovo je neki gušter, obratni. Ovo je nakit. Ovo je jako primamljiv. Divan. Neka planina i kula. U skladu sa ovom kulom. Ovo je začena glava, ovo je zmija. Ovo je laž. Ovo je osoba prekrivena nekim velom. 6 i 3 i 4 su 7. 7. 7 je ljubomora, zavist, pakost, zloba. To je situacija u kojoj ste bili. A to su te unutrašnje previranja koje ste vi imali sa ovom kartom kula. E to je, ova kula se odražava ovdje. Ovaj greh. Ovo je ući u možda strah da uđete u novi životni period. Nešto što ste tako traumatično preživjeli,
ili neka prošlost koja vas još uvek proganja kroz male demončiće. Ovo može biti brak koji je naizgled izgledali veza koja je naizgled bila srećna veza. Ovaj nakit označava statusni simbol koji vas možda privukao. Ovo je nešto što mi sugeriše na neku seksualnu energiju, ali dobro. Ova kula je hladnoća, vremenom je došla do zasićenja. Pakost i zloba i neprijatnost koju ste imali i proživljavali kroz... Karta zmije je uvek prevara. Mnogi su bili prevarani. Mnogi su varali. I u sredini karta lažnog sveca, lažnog predstavljanja, lažnih morala, dupli standarda, cinizma, polarnosti, dualnosti u stvari. Da nije sve onako kao što izgleda. To je možda neka naša slika koju mi imamo o sebi, da shvatamo da neke odnose moramo da promenimo, da su oni transformisani duboko u nama, a ovo je revizija neke naše prošlosti. Zato smo mi možda predstavljeni ovako tamnim, neutralni, siva boja neutralnost, objektivnost. Da mi se u našim unutrašnjim razgovorima, odnosno razgovorima sa samim sobom, taj neki unutrašnji glas koji razgovara sa, umesto nas, odnosno ima dijalog. To je suočavanje da smo u veze ulazili iz određenih razloga, a to samo mi možemo sami sebi priznati. I ovo su suočavanje sa nekim našim strahovima, zašto smo ušli u vezu, zašto smo nešto proživljavali, zašto smo bili u nekoj situaciji i da smo možda neke situacije lažno prikazivali, lažnu sliku pravili. Ali to samo znamo mi u julu mesecu. Dobra situacija ove karte. Sad, sva sreća što je ova karta, ovo bilo skandalozno da je ova karta zamenila, da je bilo ovako. Ovo bi značilo šteta kroz okruženje, narušavanje vaših odnosa. Ali sva sreća što je ova karta unutrašnje emocije, ovo samo mi sebi možemo priznati. Da smo ulazili u neke odnose ili zadržavali neke ljude u našem životu samo iz nekih malih sitnih interesa čovečijih. To nije ništa strašno, zanemarići ovu kartu, priznamo da smo pogrešili, da smo se spotakli, da smo napravili grešku i to se dešava. I to je dozvoljeno. I šta? Sedam kupova greh. Bitno je da smo mi to spoznali. Ova karta označava naše unutrašnje stanje koje pričamo sami sebi, ne pričamo okolini. To je bitna stvar. To što smo mi spoznali, to smo spoznali u karti kule. Bilo prošlo. Idemo dalje. Ishod. Mesec. Mesec je promenljivost. Mesec je dva perioda u toku meseca. Pun i mladi mesec. Mesec je i mašta, i iluzija, i noć, i vreme kada razmišljamo i putovanje koje planiramo i susreti tajni. Sve što ovaj mesec može da označava. Mesec je da pod mesecom nasuprot suncu skrivamo kako se osjećamo. Mesec je naš unutrašnji svet. Naše emocije kojih smo svesni, bile, prošle, završili smo. Ali sa mesecom uvek je situacija promenljiva. Sunce je princip tako je kako je. A mesec je mogućnost da promenimo naš odnos. Informaciju smo dobili. Krenuli smo na put. Kad?
kada je mesec mlad ili kada je mesec pun. Mesec daje sudbinu koja se sada odvija. Daje priliku, daje taj ženski princip, a to je polarnost, to je emotivno suočavanje sa našim potrebama. Mesec uvek potrebe. Čije je naše? Mesec je emocija. Mesec je sklad. Vidite, ove dve kuce su između deli dva puta. Odnosno, jedan put ih deli. Ali te obe kuce gledaju u mesec kao da čekaju znak, signal, simbol da im pokaže put. Mesec je pokazivač puta. Ove dve kapije ukazuju na portal. Možda ćete u julu mesecu dobiti informaciju iz nekog drugog informacijonog polja, ko zna kog, ko zna kojih plejada, iz ko zna kog univerzuma, šta je dobro za vas. Tu je i malo škorpije, a škorpije je izazov, a škorpije je ljubav, strast, rizik, nekontrolisanost, fatalnost. Ali mi smo fatalnost preživjeli ovdje. I uvek će nas privlačiti nešto što je malo i fatalno i na ivici. Da vidimo sljedeću kartu koja mi označava također sudbinu, cilj. Carica. Opet ta trojka. Kako se ta trojka slaže lepo sa kartom trgača, istraživača. Krenuli ste u julu mesecu u nešto što je nepoznato. Možda su vas u takve situacije vodile neke bure, nemiri, nesigurnosti u odnosima, zasićenje, partner koji je malo inertan ili koji je zadovoljan, ne bi ništa menjao, baš to kroz to što ne bi on ništa menjao ili ništa promenila, vi niste spremni da to prihvatite. Ovo ste vi. Ovo je ponuda, ovo je opcija, ovo je šansa, ovo je prilika. Ovo je ljubav koja nam stoji. Carica je također karta koja ukazuje na ispunjenje. Ispunjenje gde? Na emotivnom planu. Možda smo sve cikluse nekako završili. Možda smo kroz ljubav i kroz vezu saznali i transformisali neku našu ličnost, neki deo naše ličnosti. Ne možemo se transformisati preko noći i ne može to da traje kroz jednu osobu večno. Može, ali retko koja situacija mi je pokazala na to. Karta ljubavnika je karta koja je izašla kao opozit, kao kontrast, kao izazov, kao opcija, izbor. Ovo je ponuda. Ovo sunce ukazuje novi princip, novi život. Ovo su neke naše greške, gresi, situacije koje smo, suočavanje sa nekim našim greškama koje su bile, pa su bile prošle. A ovaj mesec je princip rađanja života. Ovo je karta plodnosti. Da, mnogi u julu mesecu i pored nekih radikalnih poteza koje će povlačiti, a to su presecanje nekih veza koje su nefunkcionalne, nesvrsishodne, bespotrebne, nemaju ni početak, ni kraj, ni sredinu. Mnogi će imati priliku da započnu novu ljubavnu vezu. Mesec je uvek simbol da to nešto ide malo skriveno, da mora skriveno, da mora negde na pola, ne morate reći istinu. I ova kraljica, vladar, žena vladar, majka, dobročiniteljka, je sigurno prošla kroz neku ličnu transformaciju, zahvaljujući partneru koji je bio takav kakav jeste, saznala šta želi u životu,
kroz možda porodične prilike, sporove, situacije neke koje su na svakodnevnom nivou. Možda odbijanje partnera da radi u vašem interesu i u zajedničkom interesu. A ovo ste vi koji ste prihvatili to kao tako kako jeste. Ovo je kompjuter, ovo je internet, ovo je prilika da upoznate osobu, ovo je izazov i mesec je nova šansa, nova opcija i da malo drugačije sagledate vaš emotivni život. Nije juli mesec samo mesec koji označava nagli prekid, raskid ili pojavu osobe koja može biti malo čudna i neobična. Mesec je izazov i sudbina vas ponovo zove u julom mesecu da promenite, da pokrenete vaš život. Na kraju, ovo je karta koja označava vaš ljubavni život u traganju u julom mesecu. Dragi moji, hvala vam što ste me pratili. Ne zaboravite da zapratite moj kanal i moj Instagram profil u opisu videa, a do tada mi se vidimo u nekoj drugoj prognozi. Ljubi vas vaša Ana.